A repliku hoćete? Može, može, izvolite. Pravo na repliku ima Neđo Jovanović, izvolite. Pominjanje Socijalističke partije Srbije, izvolite. Daćeš i ti Neđo da dobiješ. Socijalistička partija Srbije, bez obzira na to kako se posmatrala njena prošlost i put, politički put kojim je prolazila, nema ni jednog jedinog razloga da posle svega onog što je iza nas ostalo, raznih katarzi kroz koje smo prošli, pred građanima Republike Srbije stanemo kao, mogu slobodno da kažem, respektabilna politička stranka. Ali imajući u vidu da se neke činjenice prikazuju pred građanima subjektivno, onako kako odgovara pojedinim političkim strankama, treba reći istinu. A istina, kao jedna jedina, je sledeća. Vojislav Koštunica jeste imao veći broj glasova, ali nije pobedio na izborima. Nije pobedio jednostavno što ga je isključivo pravni sistem ili pravne norme stavio u poziciju da ne može biti pobednik tih izbora i da je morao biti održan drugi izborni krug. Taj drugi izborni krug, ovde dobro svi znaju, nikad nije održan, zbog čega legalitet pobede ne postoji. Legitimitet nekog ko je dobio izbore, da. Legalitet nikada. I ono što želim da istaknem ispred Socijalističke partije Srbije jeste činjenica da bilo s kim da smo pravili političku koaliciju, sporazume, bilo s kim gde smo zajedno u sinergiji politički delovali, imali smo uvek ispoljenu političku korektnost. I nikada ta politička korektnost nije bila dovedena u pitanje, kao što se potvrđuje to i danas. Zahvaljujem se. Hvala kolega Jovanoviću. Pravo na repliku dr. Vojislav Šešelj, izvolite. Tačno je da Koštunica nije dobio više od 50% glasova, što je bilo po ustavu potrebno, ali je imao 10% više od Miloševića. Pa bi u drugom krugu sigurno dobio. A to je, mi smo kontrolisali rezultate, tako je bilo, ljudi. Ali je najgore od svega što je Ustavni sud proglasio pobedu Koštunicinu i Koštunica je s tim papirom došao kod Miloševića i Milošević je priznao poraz. Kako su meni oteli pobedu otimanjem glasova s Kosova, to je druga stvar. Pa odbili su bili i kod mene. Prvo sam dobio izbore zahvaljujući tome što su oni Liliću natrpali kutije na Kosovu. A gde se to prodaje izbori, Čedo? Šta lažeš, bre? Šta petljaš? Nego plati onu pšenicu 6 miliona evra. Druga stvar ovde. Šta vam ne valja? Evo danas Politika objavila nekrolog Spasoju Kruniću. Prvi veliki pljačkaš Beograda. Drugi je bio Đilas. Možda je Đilas više opljačkao. Ali prvi je bio Spasoje Krunić i celi srpski pokret obnove. Mi radikali smo učestvovali u obaranju Đinđića. I najvažnije nam je bilo da Đinđić padne. Ali nismo hteli u koaliciju sa srpskim pokretom obnove, hteli smo nove izbore. Vi socijalisti ste podržavali srpski pokret obnove 3 godine. A sada u nekrologu u Politici stoji, koji je potpisao vaš koalicioni partner Aleksandar Čotrić, da je Spasoje Krunić imao najviše muka da se suprotstavlja tim vašim podmetanjem, miniranjem i tako dalje, koji je izraz upotrebio, nije važno. Kao vi ste mu bili najveći problem. A da nije bilo vaše podrške, ne bi mogao ni da vlada u Beogradu. Hvala, doktore Šešelj. Jer je SPO imao manjinsku vlast. Hvala. Neđo Jovanović ima pravo na repliku, izvolite. Socijalistička partija Srbije je političku cenu platila. Platila je iz razloga što objektivne činjenice ukazuju da je 5. oktobar, iako je 5. oktobar datum izneverenih očekivanja, pa mogu tako da kažem i lažnih obećanja narodu, zbog toga što se posle toga narod našao u poziciji
da ne zna kome da veruje. Da li da veruje onima koji su navodno pobedili na izborima 5. oktobra, rekao sam navodno, ili već kome. Ali ono što je bitno, bitno je istaći da ne možemo da se rukovodimo pretpostavkama i nekim budućim neizvesnim okolnostima. Da li bi izgubio Milošević u drugom izbornom krugu? To je sad pitanje koje je više retorsko nego činjenično utemeljeno. Procene možda postoje, ali činjenice ukazuju da je Milošević imao veliki broj glasova, daleko veći nego bilo ko posle njega, koji je pretendovao u političkom smislu reči na tu najvišu lidersku poziciju. I to su činjenice. Prema tome, Socijalistička partija Srbije se neće nikada postideti onoga zbog čega ne treba da se stidi, ali će uvek spremno i odgovorno pred građanima pokazati da je spremna da prihvati i ono što je bilo manjkavo, loše, negativno u postupanju, političkom delovanju i svemu onome što možemo i treba da nosimo kao neku vrstu hipoteke, ali to ni u kom slučaju ne znači da sadašnja Socijalistička partija Srbije ne ide putem koji podrazumeva put s jedne strane političkog preporoda, a s druge strane jednog stabilnog poverenja biračkog tela u Republici Srbiji. Hvala. Hvala kolega Jovanoviću. Ima pravo na repliku. Nisam prvo... Nisam pomenuo nikog. Ne. Ja bih voleo da me saslušate pre neko što nešto izgovorim. Gospodin Čedomir Jovanović ima pravo na repliku. Izvolite. Da. Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo narodni poslanici, pa bit ću kratak. Vi znate, mene ne interesuje šešeljevo bulažnjenje, ali vi ste vlast i danas. Ja ovde nemam ništa zajedničko sa Marijanom Rističevićem. Ali ili budite vlast ili se sklonite. Ja u ovoj skupštini sedim ne zato što sam impresioniran društvom, nego zato što poštujem neki red. I mi možemo jedan drugom kažemo šta god nam padne na pamet. Ali neću dozvoliti nikada da se ovde u skupštini ljudi gaze. Zato što drugačije misle. Vlast je Neđo. Imate potpredsednika vlade. Baš me briga ko iz koje stranke. Neću da vas podsjećam kakve su bile skupštine od 2000. godine kad je ovaj iscepan i ovde. Svaki put bio komentarisan da govori. Bio je moj poslanik 4 godine. Svako nosi svoj krst. Ili zavedite red u ovoj zemlji. A one sa bakljama hapsite u policijskom času. One što sa stepeništa skupštine prete lekarima. Kažnjevajte kao što kažnjevate ljude kad se vraćaju iz zemlje ovde pa ih hvatate oko ulaza zbog toga što su izašli, a treba da budu u nekoj samoizolaciji 28 dana. Sramota je da vi ovde govorite kako ste napisali 10.000 prekršajnih prijava, mi treba da ratujemo na stepenicama skupštine. Vlast, budite vlast, vodite zemlje. To je odgovornost. Pa će onda jednog dana neko da vam govori kako govori Šešelj meni. Da me optužuje da sam lopov, da sam na silu nešto uradio. 5. oktobra je bilo poštenije nego danas ovde na stepenicama Skupštine. S jedne strane su bili kordoni koji su nas pucali, sa druge strane mi koji smo se protiv njih borili. Ovde su danas ljudi došli da nešto kažu, a ne da se biju. Nije sporno da to možemo, ali ako tim argumentima počnemo da ređemo svoj život, onda bolje da nikad u parlament nismo ušli, ni da smo ovaj posao ikad radili. To Srbija ne zaslužuje. Pogotovo ne naša generacija koja ima to teško iskustvo za sobom. Ovo ne smije više nikada se ponovi. Ne pada mi na pamet da na konferencijama za novinare o tome govorim. Ovde u Skupštini. Ili parlament postoji, ili ovo drumska jazbina. Ni na Ibarskoj magistrali se ovako nije u 3 ujutro niko ponašao. Hvala gospodine Jovanoviću i nadam se da ste dobro, pošto sam i video da ste i vi prošli do duše bolje nego Marijan Rističević, ali da ste i vi prošli nešto slično. Repliku ima Vojislav Šešelj, izvolite. Dame i gospodo,
narodni poslanici, istorija je učiteljica života i nije loše da se ponekad podsjetimo šta je ranije bilo. Ja nikad nisam imao nikakve nade u 5. oktobar i 6. oktobra sam već grmeo da je najgori šljam i ološ došao na vlast. I tako se dosledno ponašao dok nisam otišao na službeni put. I s tim rečima otišao na službeni put da jedino žalim što taj šljam i ološ nisam prethodno oborio sa vlasti. Bila mi je preča bitka u Hagu. Prema tome, to meni ne možete da govorite. Čedo Jovanović je bio sa Zoranom Đinđićem kod mene negde 2-3 dana posle 5. oktobra. Možda već i 6. Tad sam, ne, bilo je 2-3 dana kasnije se već govorilo o vanrednim republičkim izborima. Jeste, ali se već govorilo o vanrednim izborima, bio je najkonsultativni sastanak u Republičkoj skupštini pre toga. I ja sam Đinđiću pokazao naš projekat izbornog zakona. Đinđić ga uzeo u ruku i vratio i rekao prihvatam. Je li tako bilo? Je li ga uopšte pogledao? Je li uopšte čitao? Nije, jer je imao poverenja ako smo mi nešto uradili da smo čestito i dobro uradili. Međutim, mene su dočekali, dočekala me rulja, htela da linčuje pred Narodnom skupštinom. I ja pokazao zube i nema rulje. Više me uopšte nisu napali. E, ako vi dozvoljavate da vaše poslanike napadaju, to će postati standardna praksa. Vi to dozvoljavate. Vi jaučete ovde. Ja sam samo jauke čuo od strane vladajuće koalicije. Gde je odlučnost? Gde je ministar? Što ministar odmah nije došao i rekao šta je preduzeo? Gde je ministar policije? Da kaže, evo, preduzeli smo to i to. Identifikovani napadači, pohapšeni. Ako se tuče narodni poslanik na stepenicama Narodne skupštine, šta će nam onda Narodna skupština? Da ukinemo Narodnu skupštinu. Nas radikale niko neće da tuče ni na stepenicama, ni na bilo kom drugom mjestu. Hvala, profesore Šešelj.